Sa primjer u zadruzi, Survivoru. Ni slučaj. Nema te motivacije. Ne, apsolutno. Možda kasnije, nakon perioda života. Ne, apsolutno, u to sam 100% sigurna. Znate ono da vam neko kaže život ili reality, tad bih verovatno pristala, jel? Ne bih imala drugi izbor. Ali zapravo ne, nikada. Nisam uopšte taj tip koji voli non stop uključene kamere. Meni je kamera posao. Ne, ne postoji taj novac. Milion evra ništa ne menja, a ovo menja dušu. Su jako aktualni razvodi javnih ličnosti. Da li misliš da su ti razvodi prouzrokovani baš zbog toga što se ljudi bave javnim poslom, ili misliš da je nešto drugo u pitanju? Ne znam, svaka veza i svaki odnos je za sebe, zaista, ali ne znam da se, ko se skoro razveo, ja možda nisam ispratila, a im je mnogi, nisam znala, zaista, mnogi su i opstali i ostali u braku, uprkos poslu kojim se bave, nema tu pravda, stvarno. Evo, tu je kolega Saviša se pomirio sa bivšom suprugom. E pa, to je, morate priznati za svaku pohvalu, i to je toliko lepo. I ja mislim da se njih dvoje stvarno srcem i dušom vole, imaju divnu ćerku i oboje su stvarno prekrasni ljudi, tako da baš navijam. Da li on možda pričao za tebe kada ste počeli da radite emisiju, možda ćeš se i ti pomiriti sa bivšim suprugom? Ne, ma kako? Ne, mi nismo o tome pričali. Mislim, mi se stvarno ovako baš poštujemo i volimo da radimo zajedno, ali nismo do te mere otvarali teme. Ja pazim prosto šta i kako razgovaram i šta delim i sa svojim kolegama. To je pre svega poštovanje. I pravo da vam kažem, toliko smo kad smo na setu, kad snimamo pod tenzijom, jer uvek nešto kasnimo, uvek zavisimo od nekih ljudi i drugih i dešava nam se da ne progovorimo ništa sem što sam se umorio ili umorila ili što sam gladna, što mi se spava. Ali tu ulećemo jedni drugima i uvek neko ima neki keks, neki sandvič, uvek neko predloži da ovaj drugi ostane u kombiju i tako, snalazi. Eto, tako da... Je teško odgajati dete, tineđera već sada, s obzirom na to da prošle godine ste pretrpeli jedan medijski linč i skandal koji se odigrao, kako je to uticalo na tvojeg sina? Kako si ga sačuvala od cele te priče, pošto sad svi mogu da uđu na društvene mreže ili na internet, na portale, pročitaju se vesti? Ništa, deca su divna, o tome niko nije u školi pričao, on je prosto tu u kući kako smo mi sa tim živeli, tako i on, tako da sve je jako dobro.